srednji budžet ostao. Možda se predomisli. Evo ti daj, imaš Miki. Za nju malo. Verovatno je odvojio, šta vam je ljudi? Srednji budžet, evo, za Nevenu. Srednji budžet takođe za Nevenu. Za Zolu mali. Ako nije stice okolnosti, evo Bog ne kupi je novo. A? Jesi vidio? Slučaj. Šta? Koincidencija. A da kažeš iskreno šta misliš o njoj, važno. Da ću ja prvi ustati odmah sada da kažem šta misliš o njoj. Može? Najozbiljnije. Može. E, najozbiljnije. Kako ti možda što ste mi? Ja se lepo sve znam. Sve znam. Moje ovdje da tebe ništa rekao sam. Moje da rekao sam da ti ništa. Bilo je navođenje ovdje za devojku koju on najviše mrzi u kući. Svi ste skočili. Nevena, bila je mima. Ja sam odmah rekla mima. Samo sekund. Mogu li da ja prokomentarišem? 26 puta o tebi. Evo sada će... Druže, mogu li da komentarišem? Psihijatar, psiholog i doktor Janjuš Marko, da kažeš šta mislim. Mogu li da prokomentarišem? Mogu li da prokomentarišem? Hvala Bogu da možeš. Što se tiče Nevene... Sad ćemo čuvaš. Teža guljaš. Ima od mene koristi. Jebem te usta. Jebem ja tebe usta. Možda mi popušiš kuru. Ne, ja nisi popušiš kuru. Možda, znaš da možda mi popušiš kuru. Bolesniku. Vidi bolesniku. Hvala ti. Psihički bolesnik. Ja nisam. Jesi psihički bolesnik. Pičkice mala. Pičkice bolesna. Pičkice bolesniku jedan. Bolesniku. Bolesniku. Bolesnik. Ti si za mene kurčina. Mister, magister, doktor, nauka, akademik, kao što je bio moj deda, akademik, razumeš? Hvala tvoj dedu. Što se tiče, ti si kurčina, jedna odbića, debilu, ja utripovao se, budaletino, jedna bolesna, bolesniku, utripovao si se, bolesniku. Kapiraš da si se utripovao, da si nek... Ja tebe i dalje ne vređam, kažeš slobodno priči što hoćeš. Koga ti ne vređam, malo prije si mi uvredio, majmunčino jedna. Nego da si buljaš. Ma dobušiš mi kurac. Pa ti mene ne vređam. Te na kurac. Jebem te usta. Tebe i nju, pa ona ti je za, ti si za nju, konjino jedna. Pa konjino, pa neću mići, evo tebe vređam. Konjino, magarče, magarče. Magarac, bolesnik. I šta ću vam da mi popušiš kurac? Popušim ti kurac, hvala vam. Pičkice, evo. Magarce, slažem se, zamišam ja, buđac. Što se tiče Nevene, što se tiče Nevene, alo! Najgore ponašanje. Proizvodiš u sebi, ponašaš se loše, pokazala si o sebi jako ružne stvari. Ovde, ako ćeš iskreno da ti kažem... Molim. Spravi, do kraja. Kao i ti, Mensura, ja mislim da smo jebali. Ako si sa jednim momkom, ako si sa njim, moraš da budeš samo sa njim. Razumiješ? Ako si sa njim, samo budi sa njim. Jako je ružno ono što si... Pa jebi ga, mislim da si pogrešila u tim stvarima, Nevena. Mnogo me nerviraš, iskreno ti kažem. Baš me mnogo nerviraš. Svima sam malo pre rekao da ću ti prvo dati mali budžet. Iskreno ti kažem. Vidiš, ja samo sa neku reakciju da izazovem, da vide ljudi kako ja mogu da dam srednji budžet. Ne znam sam zašto ti je to dao zajedno sebe. Znam ja što je on meni dao. Tako da, što me briga što vi mislite. Ovako je došlo kad nisi ti vidjela. I joj kao... Zajebao sam se i smustio. Znači, ne moj da te laže. Kurava stara, te laže. Evo ovako. Može nekog drugog da laže. Beži tamo. Mikiju također ide veliki budžet. Uletio. Da li ima neko nešto da prokomentariše? Ja ću kod Milana. Sandra ide prva za hemiju. Ako ne... Ako ne, ide za kocku, Sandri. Dobro. Ko ima, ko prvi komentariše? Izvolite, Sanja. Gdje su, molim. Hoćeš ti prvi? Janjuše! Alo, vođa! Miće je prvi. Izvolite, gospodine Mićo. Ja sam druga.